Majke mi. Jedne godine smo za novu godinu imali za večeru sarme za 800 ljudi. Aha. I sami ste filali, sami ste pravi sve. 1600 dok je bude, ali 100 više. Kao 1700 komada. Aha. To je kao druga večera, no, poslije tamo. Da. Ono. E, ko će ti jesti sarmu od stranaca, od Italijana, mimo nešetih Italijana, tamo iza pomoći, idu već svi spavati. Po sarme je ostalo dva lomca puno velika. Ono. Koliko lomca, ovako? A, lomca velika, ko već mašina. O, šeze. I? Nešto da se jelo, tri dana pa se bacilo. Što se te hrane pobaca po hotelu, to ne možeš vjerovati. To niste mogli smrznuti ili? A ne, prije nego što ih skuhaš možeš smrznuti ili tako? A možeš i poslije. Da. Kako ste niste smrznuli onda? Ne a kome ćeš toliko ne smrzavati tako? Pa dem bi nisam, sak mal pa je. E, taj šef ne da da se doma nosi. Aha, a bolje radije baca već da se... Nega da se kome to koristi. Kad smo radili neki ovaj... U Utrehtu u Holandiji smo radili jedan otvaranje sajma. Moj banket za 2500 ljudi. Ostalo... Kako Holand? Pa ste išli tamo ili što? Da, tamo smo išli raditi. Ostalo je hrane da smo bacili 14 onih kanti velikih, kao što imate vani vidi, bacite smeće unutra. Pune, nedirnute hrane, recimo to. Niko nije to tako nakušano. Ja sam rekao, pa da dajmo si barem napravimo sendviče za doma, kao ono, da imamo. Te šef je rekao, iz kuhinje se kao ništa ne nosi van. I ništa nismo uzeli van iz kuhinje, ono, na kraju smo jeli kupo, na autogrilu na putu za doma, baš je neki onako. Ja ovo ne mogu prijeti. Pokličla. Pačla mi je.